ŠDŠ. I to je, bi bilo glupo da ja ne smatram da sebe smatram idiotom. I jesi inteligentan čovjek. Ali kako se zove... ne mogu onda me uhvati kako se zove... Taj satirijal i spojilo mi se četiri stvari i eto, kratko, ono, jasno, ne dam na obraz i preću da odem, da vozim kamion, nego što ću sad, ne znam šta. Vidi, ti... Definitivno me, ono... Ti samo razmisli dobro, da li sam ja bilo kojim gestom tebe povredila, pogledom, rečiju. I reci mi, ja se izviniti ako prihvataš izvinjenje. Naravno, ali... Ma naravno, smiri se, ja mislim da nisam, ako ti smatraš, reci slobodno i to je to. Tako, baš tako. Ima dobru guzu. Pa ima. Baš tako kako si sad tako treba. To je jedino što ima. Šta da bi šta? Ti hoće znaš bolje misli. A ne. Tako, baš tako kako si reagovao tako. Prima sve, znamo da gotovo i primaš toliko emotivno. Zaboli te, kurac, kao da će neko biti odmah da stvari su. Ne znam da je bajs. Boli mi, boli mi. Boli. Sad. Nema veze. A ko nije pričao sad? O, ne, nema veze. Ne to što se... Boli me te stvari, jer... Nema ali nije razlog. Nema veze s tim. Zaboli me. Da, dobro, da. Rekao, baš me zaboli. Ali Zvezdane, rekao ću ti to tamo... Nema to veze, ne vidiš nego... A rekao ću joj u garderobu, to što sredili, što znači... Ma nema to veze, ja nju obožavam. To nema veze sa životom. Ne, mi to... Ovo je nešto gde, ovo je nešto zato što je... Mene možda boli nekako koja gotivim. Evako je moj, nek sad, ja ti kažem. Ja tebe nisam poznao, znao sam ti izvijen, par puta smo se vidjeli, to je sve. Nikad nisam davao sudu tebe zato što te ne poznajem. I bilo mi je interesantno da ulaziš ovdje, baš mi je bilo drago, znaš, ajde ono, znaš, neko tu iz kraja, znam, od sam poznaje, znam dosta prijatelja zajedno, tako naravno vidim baš njegova priča, to mi je baš bilo interesantno. I sva ta njegova pogađanja koja su bila ovdje, on je odigrao tako, prva njegova rečenica gdje me kupio kad je rekao to što vi radite je smiješna priča, šta si me u životu rađe, zato ne mogu niko da sudim. Meni je tu kupio sve stvar. Znači, ta sam mislio da on to gleda sve relaks, kapira, da ga to ne opereći. Svaki put je postupio ispravno, prečuto, izašao naprijed, prošetao, vraćao se i to nego. Ja ga razumijem, tom se sve skupilo. I ta cijela priča, znaš, tek izašao sa... Koleđa opet ušao ovamo, sve ja njega kapiram, ništa ja njega, sve žena ni žene, sve to kredo. Ali zbog viših ciljeva, neke stvari moram progutavati. I ja sam gutao stvari, jebove, Zvezdane, ja sam kradio, sada moja snežena trudna do zuba rađa, Zvezdana, ja Australija, Amerika. I ja sam, da im sredio sad 3 godine Zvezdana. Kapiraš, ima imeni, ali jebi ga, imaš neke više ciljeve, trpi, jebi ga. Ne daj na sebe, a neke i sve stvari rješava počne mene verbalno istog momenta kraja. Da ti je tata, mama, brat, boli te kurac. Baš tako. Istog momenta verbalno kraja. Onako kao ti smo trebali. I biš dvačio. Ti neće čuti, čutiš, kada se mala stvar zakoluta i onda... Ja sam ovo rekao sad što je ovo, kad je ušao, ja sam to rekao davno. Da. Ja sam to rekao više puta. A možda ne znaš imaš postaka. Šta? Možda. Dobro, ali ja sam to već rekao, ja sam to već uradio. I opet je bilo da nije tako. Okej. A to je njihovo pravo da kažem. Dobro, nema veze, ali ja ne gledam. Ako si ti, ja ne gledam to krom kroz to. Evo samo da te ja kažem sliku. Sve što ti radiš, ti znaš. Sve se vidi nam. Nemaš razloga da ovdje bilo šta primaš. Okej, kapiram. Samo ti kažem za dalje. Nemaš razloga da primaš to. Ja govorim, ti si vani te kako podizam. Ma ne, kad nisam nek... Ja ne mogu biti negativniji cijelo života. I šta to da voli kurac? Ošte, pa i da sam odada otišao duhu negativan. Šta ja mogu? Ovo će, Zvezdane, jedinstven blika zbog tvojih pokoljenja i svega, da imaš ovo i da se pokažeš kao pravi. Nemoj da bude priča, pička došla pa pobjegla. Ovo je prava stvar što si uradio. Zapraš neku stvar. Generalno što nema potrebe da osustaje. Evo ga došlo, pobjegla. Nema predaje, brate, sve. Skupila se njemu. Da, sve mu se skupila. Jer bio momčina, izdržao svoću u kući, bolite kurac. Teško mi, ja ga kapiram. Da. Teško mi, emotivan je puno. Emotivan je, strašno emotivan. Jo, šta su za mene govorili, Zvezdane, sunce, ti jebe, jao, majko moj.
da sam ubica, da sam fašista, da sam znikova, da sam nazvan, da sam gej, da sam homoseksualac, da sam makro, nema, kleni mi čerku, jedna mi, Zvezdane, okreni se vam, jedna je meni ovdje klela čerku 3,5 sata kraj. Prođe svom životu. Sebi gleda je kraj, se briga za ostale sve. Jebi ga, ima da sam da sam teško pa da što se kaže. Mislim da da ljudi izbjegavaju zbog nekih stvari, a to nije niko ne misli tako. E, čudna ovo rabota vas sad kaže. Čudna rabota. Znaš, na principe neke nešto i onda on... Kapiram ga ja sve, ništa. Bit će sve okej. Treba da šeta. Malo. Treba da šeta, treba da trenira više, da se posveti malo više od sebe. Malo relaksa i to je to. Kaži. Ispred mi tu iza. Ispod mi i sad Zorica i Miki se pružio, kaže Zorica, ne brati, jebavaš ga od početka. Kaže, ma to ja da bite. Kaže Miki, se nemoj, molim te, hvala ti. Jednom Zorica kaže, znaš da ja tebe volim, jednom Miki se, pa znaš da ja tebe volim. Reko, vidi, ja pobego, reko, usraću se, reko, usraću se. Ovo je šluđe, ovo je Mikica još najluđi. Vidi, Mikica. Ti meni beskrajno simpatičan. Kaže, kunem ti si, ti si meni. Kaže Mikica i ti si meni. Ja, majka, ne. Jesi pojela matora nudle? Pitaj ga, je li gladan? Znaš kakve su nudlice, bombonica? To je kad skupljaš u sebi. Trpiš u sebi. Pravo se, nemoš sa svim da volje, teo sa svima da bude. Ne može. Ne može ovdje tamo. Se vredi. To su žukci. Ne može žukcima, moraš na distancu. Ja istresem sve i legnem i zaspim ko bi. E, ali on je iz dobre namere doveo sebe u ovo stanje. Sam si kriv. Neću ti podilazim, sam si kriv, bio sam pozor. On je takav, dobro, ej, šta ti je, vidi. On vidi kogod, s kim nije dobar, da je, ej, šta ti je, si dobro, da, ajde smiri se. Ajde bre, u kurac. Da bi sutra rekli da se gleda s nekim, ne znam šta, da bi ga sutra nešto, razumeš, napakovali. Sve, imaš razumevanja za sve, a za tebe nema niko. E, pa sad zaburi glavu, neka ga. Nije nikom ništa loše uradio, tu je, vežba, svima se nađe. E, pa ko te šiša? Budalaština. Na šta poenta? Što ovde? Od male Valentine koja ima 17 pa nadalje, moraš biti druže, gadi, kraj priče. Nema. Ha? Pa ne. Nema tu Mićo, šta, ti možda imaš, ne znam, jednog, dva čovjeka, ja tri koji su našli. Ti ne možeš druže kad su to, ide, da. Em što su, lupam, da li su takvi kao ljudi, dođu ovdje radi, ovdje se glava gubi i za priču. I za opstanak, da bi ostali. I ne treba sveća za priču. Šta? Ne treba ozbiljno sveća. Ne čujem te. Da, ali ne, ali oni shvataju, Mićo. Vidi, mene sad kad bi neko nešto obtužio, to ja ću kažiti da, pojačavam, tražim štek, čim nađem štek gdje nema kamera, prvo ću se zjebat s Mikicom, posle koja god bude tela, nek dođe. Nema problema. Sada nekom nešto pravim, mašu, uvati za dupe, tek ću da pojačavam. Znači, stavlja se mjeci. Tražim štek, jebo bi, samo da nađem štek, jebat ću svakom. Ali kaže što misliš i završi na priču. Nije bitno šta kažem, bitno je šta uradim. Normalno, bitno je da ja ne uradim te stvari. Moj. A to šta ću ja reći? Mogu ja ga ovdje kažem šta hoću. A šta sam uradio? Sudi se za dijela. Imaš salvetu, da. Ima.
Što ne tražiš nešto za smirenje, Zeki? Digni crvenu majicu. Digni crvenu majicu. Hoćeš jedan čajčić, onaj, za detoksikaciju? Ne vidim majicu. Matora, donesti njemu da podere te nudle, ima ko nov da bude. Pirinčane. Ću, dobro je da si izbacio iz sebe, to je dobro. Da. Ja ga se izgalamim, izderem i psujem i ko no. Ko se, doktore, plave, ništa ne žuti malo plave. Tu je Mića u pravu, trpiš u sebi i onda na kraju pukneš gore nego mi. Ovako odmah, maš u pičku u maternu, jebem vas u usta, i ko no. Boli me baš kure, ne, ja ću tu da bude zemljače.